Nedeljko Todorović ovoga jutra sa nama. Nedeljko, dobro jutro, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Kako je vreme napolje za početak? Zašto je padala oblačno, kiša? Oblačno, tmurno, kiša još pada zato što ne može se zadrži na nebu, znači to je osnovno. Dobro, danas je onaj glavni dan ove sedmice kad je i najizglednije bila kiša, ali je vrlo slaba, slabog intenziteta, tako da na granici, što mi kažemo, slabe kiše i one takozvane rosulje, ono samo da sipi toliko. Znači ono idealno vreme za spavanje. Upravo tako. Dobro, razumemo. Ali ako se ne varam, rekli su da već su od sutra poboljšanje i da neće biti za vikend kiše. Neće. Ne samo za vikend, nego malo i duže, tako Stvarno? Da kažem. Kako nas vreme čeka? Znači, narednih 15 dana osnovni karakter vremena će biti ono, temperature primerene, tako da kažem, novembru, ali bit će u većini dana suvo. Može tamo negdje između 15. i 20. u jedan ili dva dana da bude nešto malo slabe kiše, eventualno u planinskim predelima slabog snega, to je sve slab intenzitet, ali označena je karakteristika što će biti dosta magle, pogotovo u jutarnjim i prepodnevnim satima, i to uglavnom kotline, visoravni i tako dalje. Sutra, preksutra subota, nedelja, možda verovatno i ovde na području Beograda u nižim delovima grada magla, dok malo košava, to je jugoistočni vetar, ne pogura tu maglu tamo negde ponedeljak, utorak, sreda. Tako da će, generalno gledajući u tih narednih 10 do 15 dana, u košavskom području biti dovoljno vetra da ne bude magle ceo dan ili bar ne u svim mestima, a u ostalim mestima će biti dosta magle. To znači celodnevna magla po nekim kotlima tipa Užica ili na Sjenici ili u nekim drugim dolinama, u Vranju, na primjer, i tako dalje. Da li nam se čini da smo mi nekako ukrali malo ovog lepog vremena duže nego što smo planirali? Ovde je zaista, evo, prethodnih dana i nedelju, dve, poprilično, zaista bilo mihojsko leto. Jeste, bilo je toplo danas. Nešto više nego što sam, čini mi se, pa, što dobro, smo mi da, možda ne, pričali. Ne, ove godine, hajde da kažemo, to je karakteristika od druge polovine leta pa do sada. Znači, to smo u jednom toplom periodu od nekoliko meseci. Dobro. Bili su neki normalno neki kraći prekidi. A da li to nešto znači za... Za zimu. Ne znači. Ne znači. ali ima neke prirodne logike, tako da kažem. Kad je u nekom periodu, da kažemo, toplije od proseka, to znači da bi trebao dođe jedan period koji bi trebao da bude hladniji od proseka. E sad, pitanje je samo dužine tih perioda. Ako smo sad imali logiku, ako držimo se neke logike, da će ovo traje avgust, septembar, oktobar, pa deo novembra, to znači da bi tu negde od decembra mogli da imamo nešto ipak, nemo kažem hladnu zimu. Kako je bilo ove godine? Kad je pao sneg? U kraj februara nešto? Prvi sneg u Beogradu. Ne, bilo je u drugim mestima u Srbiji. Naravno, da, sad kažem ovde. Ne, u Beogradu, to je na periferiji Beograda, pao je već u decembru, ali nije u centru grada. Zabeležila se Zvezdara. Samo jedan dan. Ali prvi onaj zvanični sneg na meteorološkoj observatoriji je pao krajem februara. I još jedan je bio negde sredinom marta. To su bila dva snega prošle godine u centru deo Beograda. U centru, da vidimo da... Ali na planinama je bilo. Koponiku je već u decembru bilo 70... Očekuje se sad prognoze da će biti i ove godine lepa zima. Pa, ali logika, ritam prirode nalaže da je tako, najverovatnije. I da je pratim. Da, normalno, nemoguće tako precizno i ubedljivo tvrditi. Nema, dakle, nikakvih iskoka što se tiče narednog perioda, većih kiša, većih... Ne, znači ovo je neka mirna situacija narednih 15 dana. Rekao, to znači više magle, manje oblaka, vrlo malo kiše i tako da. Ja sad, i bez obzira na to, nekako potpuno je neverovatno kako se sad sve to spojilo. Najavljuje se, evo, kao što smo rekli, verovatno i lep vikend. Doktori, krizni štab apeluje da za vikend, ukoliko je moguće, ostanete u svojim domovima ili bar da ne izlazite na mesta gde može biti velika grupa ljudi. Znamo da okupljanja i kad govorimo i o Košutnjaku i o Adi, o bilo našim parkovima, vodite računa. Vodite računa o svom zdravlju, o zdravljima bližnjih i onih oko vas, s tim da znamo da nisu nam dobre brojke u ovom trenutku i da zaista najbolje otići negdje daleko, u neku prirodu gde nema nikoga. Usamljena šetnja. Usamljena šetnja u lepom vremenu. Evo, za kraj jutarnjeg programa, poslednju vest ću samo pročitati. Potvrđena je optužnica i protiv Hašima Tačija. Razvoj situacije i svega ovoga što se dešavalo i u Americi i kod nas i generalno nastavlja sutra tandem Jovana Remić i kolega Guta. Mi se vidimo od ponedeljka u isto vreme na isto mestu. Ostanite zdravo, vodite računa o sebi i o drugim. Ostanite s program Happy Televizije. Prijatno!